jedno jako lepo iskustvo za sve nas. Mislim da je svaki igrač baš uživao u ovoj utakmici. Pre tri godine smo igrali tu Srpsku ligu i mislim da niko nije palo na pamet da ćemo igrati sad sa Zvezdom ono, u kupu u četvrtfinalu. I svi smo nekako sresni posle ovoga kako smo izgubili to, pošto su mnogi igrači dobili prvi put šansu da igraju sa ovakvim igračima iz Evrolige, koje smo gledali bukvalno na TV-u svaki dan. I čestitao bi naravno Zvezdi na pobedi. I ništa sad. Nemam šta toliko pametno da kažem, vraćamo se na to prvenstvo što imamo B ligu, da probamo da se približimo o tom rangu, da probamo da uđemo u viši rang i to je to. Hteo bih prvo da čestitam mojim igračima i da im se zahvalim što su prvenstveno meni pa i celom klubu ukazali čast da budemo deo ovog turnira i ovakve utakmice. Prošli smo kroz taj kvalifikacioni deo, pobedili ekipe koje su po rangu mnogo iznad nas i hteo bih stvarno ovako da im se zahvalim na tome što su eto odradili taj deo posla da možemo da budemo deo ovog turnira. Hteo bih prvenstveno da čestitam ekipi Crvene zvezde na pobedi i da im poželim da ostvare sve svoje ciljeve koje su postavili pred njih. Što se tiče same utakmice, mislim da je moj utisak je taj da jako proste stvari prave ovih 40 razlike. Ekipa koja igra Euroligu, koja je čvršća, koja je fizički može da igra u jakom ritmu mnogo duže od nas. Mi smo stvarno dobro otvorili utakmicu. Napravili smo čak 9 faulova u prvoj četvrtini, što nas je dovelo da vodimo. U jednom trenutku mislim da je čak bilo 12 razlike. I jednostavno ne možemo mi da ja sam iskreno mislio da možemo duže da igramo u tom intenzitetu. Nismo uspeli i mislim da je ta jednostavno intenzitet, ta čvrstina igre najbitnija i glavni je razlog ovakve razlike. Mislim da se nismo obrukali, mislim da, iako je razlika velika, da smo se borili do kraja utakmice i u principu je to. Htio bih vas pitati koliko će ova pobjeda značiti vašim igračima u nastavku takmičenja u Marlonu. Videli smo vaš igrač bio jako radostan i srećen, pa sad... Poraz, mislim da, ovo utakmice ste da kažem. I vaš igrač je bio razumljivo jako srećen što je mogu da igra protiv evroligaškog tima. Koliko će to da znači vašim igračima sad, moralno? Ja iskreno mislim da će značiti mnogo. Nastavljamo sledeću sredu takmičenje u našem prvenstvu. Mnogo je značilo u samoj pripremi utakmice. Evo, mi već nekih meseci po dana okvirno znamo da ćemo igrati ovu utakmicu i to nam je znatno podiglo trening. Tako da, iskreno, svesni smo realnosti, nije nas poraz od ovakav, da kažem, pokolebao i mislim da kao što nam je značilo tokom pripreme ove utakmice da nam se podigne kvalitet treninga, isto tako mislim da će ovaj ceo utisak da nas ponese i da pokušamo da pobedimo sve utakmice do kraja prvenstva. Malo smo loše otvorili utakmicu, ali uspeli smo već u drugoj četvrtini da nametnemo naš ritam i da to držimo do kraja utakmice. Dopuštali smo im da uzimaju neke lake šuteve i da igraju kako oni hoće i kako oni znaju. I zato su napravili tu razliku na početku, ali mislim da smo sve to ispravili u dalje toku utakmice i zato smo i pobedili. Sada imamo jedan dan da se pripremimo za polufinale, to vidjet ćemo ko će biti, da se odmorimo dobro i da treniramo, da se spremimo za to što bolje. Ono što je bilo bitno i uvek će biti bitno je kad se takmičimo u završnicama koje imaju nekoliko dana do nekog trofeja, je pre svega jedan respekt za takmičenje u kome se nalaziš i respekt prema svim protivnicima.
Koincidencija, ja sam to naučio jako brzo kao mlad trener pre 33 godine ovde u Nišu, kada je na moja ekipa, da kažem tako, imala igra prvu besaznu ligu, praktično drugu ligu u konkurenciji timova u najčoj ligi Evrope, pa se ta bajka ostvarila. Tako da kasnije u svojoj karijeri svaki put pred svaki meč, bez obzira na protivnika, pokušavam da ubedim igrače da nema podcenjivanja i treba se igra ozbiljno. Mislim da nije toliko, da taj faktor nije bio na početku, nego jednostavno mislim da su i momci koje mi ne znamo normalno odigrali izvanredno, puni entuzijazma i pogodili su teške šutere. Na kraju kada završi utakmicu 58% šuta za 3 poena, što je fantastična cifra na svim nivoima, svim ligama koje se igra. Tako da čestitke nama za pobedu, njima za borbu. To je što bi mogu da kažem za prvu utakmicu. Dobroveče, gospodine Šakut, ja sam Pavle Knežević, portala Mondo. Malo pre, kad su bili treneri igrača Radničkog, oni su bili presnici što su mogli da igraju protiv Euroligaškog tima i protiv trenera kao što ste vi. Možete mi kažete nešto o toj draži kupa? Kako je vama, rekli ste da poštujete protivnika, kako je vama kad igrate s timom koji je drugoligaš u ovoj sada zemlji, vi igrate Euroligu? Pa upravo to što pričam, jer nešto čovjek naučio na ovom dugom putu trenerske karijere, a to je da se uvek negde krije, svako može da igra i svako može da ubaci, pa verujte mi, ako me pustite, možda ću jedan šut, možda ću i ja da ubacim isto ovako ovim godinom. Znači, nema, taj respekt treba da postoji, kao što priznajem entuzijazam i želju mladih igrača se dokazuju, i to je isto vrlo bitno da igrači stari znaju da ostaje mladog igrača, da mogu da se čudo načude. I razumem, ovo je sam u početku svoje karijere, većem da u početku svoje karijere igrao protiv takvih ekipa i uvek je postoje taj entuzijazam i želja da se pobedi jači od sebe. I možda još jedno samo pitanje, kako ste na kraju i prelomili da dođe promene u igračkom kadru što se tiče Kuzmića i Filipa Čovića? Pa mi već jedan duži period imamo, da ne kažem, ja se sećam broj igrača na treningu kad sam se pojavio, je 18. I bilo je sasvim logično i očigledno, a na to smo već duže razmišljali o nekim promenama, tražići igrače koji imaju više energije i tako dalje. Kuzmić je, nažalost, već duži period od posle nesreće koja mu se desila u situaciji da ne može da se oporavi i da bude na nivou koji je bio. Tako da smo probali čak u jednom periodu da napravimo posebne treninge, oslobodili ga jednog dela našeg treninga da bi se digao. I to je imalo rezultata, ali vrlo kratko. Ne, jer nema treninga, mi ne treniramo. Mi u principu imamo putovanje i oporavak. Tako da on u ovom programu, posle već 3 meseca koliko je prošao, kako sam došao, nismo videli neke pomake. Ovde će imati priliku, što on ima ugovor za sledeću godinu, da sad ovu akciju isprati, a iza toga je jedan veliki period u miru da se ovako pripremamo iz početka.